Kada još jedan četvrtak stiže I peti derbi. Sve ovo što se do sada događa, ja sam malo pre baš o tome razmišljao, da smo tamo na početku kada smo ulazili u prvenstvo, da je bilo kome palo na pamet da će biti ovako dobro, ne znam šta bi rekao. Dakle, imali smo ova dva poraza u derbijima koji nisu mogli da budu izbegnuti, ali ono što do sada činimo je u svakom slučaju dokaz I dobrog rada I dobre igre momaka, a ja bih rekao sve ukupno jednog uređenog sistema, makar u ovom sportskom delu kluba. Jeste, ali opet vam kažem, ovo jeste veliki uspeh, ali ovi momci su pokazali da se ne zadovoljavaju s tim stvarima, ali jednostavno u Zemunu nisu odigrali kako treba. Od svega nisu odigrali onako požrtvovano, kako sam vam I rekao, da jednostavno ekipa kao što je bio Vuk, sa njima možete igrati samo ako im prihvatite taj način igre, a to je ta tuča, na koju mi jednostavno nismo imali rešenja, nismo odreagovali kako treba I čak I tih 10 razlike je po meni dobro kako smo igrali, ali smatram da treba što pre zaboraviti taj poraz, izvući pouku, niko nije uspeo da pobedi Beovuk, pa nije krenulo ni nama od ruke, tako da nije veliki kako se zove, smak sveta, ali idemo dalje, sledi utakmica jako ozbiljna protiv Srema, ekipe koja igra jako dobro, radi se o iskusnom timu, predvođen iskusnim trenerom I mislim da ako odigramo dobro, ako se uspoštuju one stvari koje se od njih traže, mislim da neće biti nikakvih problema. Složili smo se da su derbi utakmice nešto sasvim drugo. Koliko je ovaj tvoj tim spreman da iznese sav taj teret? Eto, protiv Beovuka, jeste dobar protivnik, jeste bilo gostovanje, ali koliko su oni u situaciji da to urade psihofizično kompletno? A idu, znate kako, kad se najmanje očekuju njih, oni su ide kako na visokom nivou. U nekim, evo, proti Zemunu smo odigrali po meni jednu dobru utakmicu u tom derbiju, u završnici smo imali malu dekoncentraciju, nismo prvili utakmicu u kraju I pobedili, tako da smatram da je bitno da ovi momci iz utakmice u utakmicu se zrevaju, čak I poraz od Beovuka je I tekako opomena dobra, da neke stvari trebamo popraviti, da pri svega pristup u utakmici treba biti malo ozbiljniji, jer mislim da smo naš pristup je bio malo problem, nismo odigrali odmah na prvu njihovu reakciju na neku tuču, mi smo se odmah povukli, ali smatram da su sad iskusniji I da će možda I sad ovaj derbi odigrati najbolje do sada. Upravo to, I u tom derbiju je postala jedna četvrtina gde smo pokazali da možemo, pa na osnovama možda I te četvrtine treba graditi nadu, da tako kažem, I atmosferu pred subotnje meče. Pa čim smo počeli da igramo odbranu, mi smo ih, na primjer, evo prost primjer, prva četvrtina je bila 27-17, da bi u poslednjih 5 minuta četvrte četvrtine je bio rezultat 4-17. Znači, u principu, mi smo sveli ekipu na nekih 4 poena tih poslednjih 5 minuta, neki govor o opuštanju, mi smo uspeli da izbacimo tog Pejića, njihovog glavnog igrača sa 0 poena, koji prosjeku dao 20 I nešto poena, bio njihov glavni pokretač, ali jednostavno smo dozvolili nekim drugim igračima da se razigraju. Tako da, generalno mislim da mi možemo, I ako budemo igrali odbranu protiv Srema, mislim da ćemo uspeti I da u ovom derbiju pobedimo. Kakva je atmosfera, svi tu, svi treniraju? Svi treniraju, od ove nedelje smo Čolića dali na pozivnicu u Dimitrovgradu, tako da smo tu oslabljeni. Ovi svi ostali igrači su, da kažem, dobro, tako da smo spremni da što vi kažete iz svih oružja pucamo protiv. Neka bude tako, neka se srećemo. Hvala.